Ćao svima! Danas vas čeka kulinarski izazov. Biće jako zanimljivo. Gledajte ovaj video do kraja. Ostanite sa nama! Ćao društvo! Želim ovakvo jelo. Okej. Biće urađeno. Da. Dakle, drugari, ja ću da... šta radiš, Tome? Zašto mi sve uzimaš? Šta radiš? Ajoj. Hajde, ne plači, Britney. Ovo je za tebe. U redu. Kakva si lepotica. Imam plan. Sad ću da te napravim svojom asistentkinjom. Da, a sad je vreme da počnemo. Premazat ću sve kore kremom. Da, tako je. Odlično mi ide. A sad ću uzeti roze fil i premazati tortu sa strana. O, da, boja je prelepa. A sada treba sve ravnomerno razmazati. O, i ti si odlučila da mi pomogneš? Svaka ti čast. I ne zaboravljam namašnicu. Stavit ću je ovdje. A sada hajde zajedno da pričvrstimo srca. Wow, prelepo. Pogledajte, napravili smo Barbie tortu. Tako je lijepa. Oduševljena sam. Što? Kakvo dobro testo. Što? Ups. Možeš li da paziš malo? Eto ti. I šta sad da radim? Nemam pojma. Imam ideju. U frižideru ima puno ukusne hrane. Da. To mi treba. Uzet ću još. Super, vraćam se. Gledajte. Wow, koliko si svega uzeo? Dakle, hajde da počnemo. Sad ću napraviti nešto mnogo ukusno. Da, ovo ću da probam malo. Ups, žao mi, nisam trebao da radim to, ali nema veze. Eto. Gledaj, da li je on poludeo? Da, eto, a sad mi treba šlag. Sipat ću ga ovdje. Tako je, zatim stavljam kolači. A na vrh ide prelepi muffin. Da, ostalo je dodati voće i... Moje remek delo je spremno. To je super, zar ne? Uopšte ne. Što? Što se dešava? Da, pažljivo. Čelico, i tebe ću dodati na tortu. Tako je. Joj, to tako smešno izgleda. Samo ga pogledaj. Šta? Još niste vidjeli sve. Sad ću vam pokazati. Ovo je samo mali deo moje neverovatne, lijepe torte. Eto. Pa, ko je ovdje pravi profesionalac, jeli? Zatvorite usta. Prijatno. Ovo? Mislim da ću početi sa ovim. Opa, to je baš ukusno. Sviđa mi se, super. A šta je ovdje tako lijepo? To je divna torta. Joj, kakva slatka pčelica. Sad ću je probati. Da, ovo je također mnogo ukusno. A sada treća torta. Sviđa mi se. A šta je ovo? Ne znam šta da uzmem. Dobro, probat ću hamburger i kolač. Poješću sve zajedno. To je neverovatno ukusno. Nisam očekivala. Imamo pobednika. Čestitam. Da! Ej, šta je s vama? Da, ja sam najbolji. Ne plači, draga. Hej,
drugari, sljedeći krug. Idemo, hoću lizalicu? Tačno! Treba će mi moj ranac. Da vidimo šta ima u njemu. Koliko igračaka. Šta je to? Crv? Znam, to mi treba. Sad će biti prava magija. Šta on radi? Sad ću vam pokazati. Dakle, sipam sve kisele bombone na sto. Da, a sad će mi trebati moje veoma snažne pesnice. Ja sam Hulk. Ajoj, plašim se. Udaram, eto! Uspeo sam. A sada prebacujem sve mrvice u ovaj kalup. I također će mi trebati malo vatre. Eto, sad je to ono što mi treba. Super. Šta? Ne, molim te. Ubacujem je unutra, a zatim stavljam štapić i to je to. A sad mi treba ledena svežina. Sad ću pokazati kako brzo zalediti nešto. Eto, to je to. Moja lizalica je gotova. Pogledajte kako cool izgleda. Eto, kako vam se sviđa, jeli? Pa ne, to je grozno. Sad ću vam ja pokazati kako treba kuvati. Okej, da, to mi odgovara. Dakle, istiskujem najukusniji džem u ovaj roze kalup. Kako lepo curi, ekstra! Pogledajte šta još imam. Da, to su slatke konfete. Sad ću da ih dodam na moje lizalice. A zatim ću staviti slike princeza. Kako slatko! I ponovo sipam gel. To je to. Treba sad malo duvati da se stegne. Što? Hej, skloni se. Dakle, hajde da nastavimo. Kakva princeza može biti bez haljine? Eto! Da! Sad si prava lepotica. Moje lizalice su gotove. Zar to nije super? Kako ti se sviđa? To je baš bez veze. Što si rekao? Sad ću te prebiti. Izvinjavam se. Gledajte kako treba praviti lizalice. Dakle, sad ću sipati šećer u šerpu i dodati malo više vatre. A sada mešam. Zatim ću uzeti 2 kalupa i sipati u njih otopljeni šećer. Da. I treba sve ravnomerno rasporediti po kalupu. Vrti mi se u glavi. Treba malo izdržati. Gledajte. Čini se da se naš šećer stvrdnuo. Da. Ispalo super. A sada unutra sipam bombone. I zatvaram drugom polovinom. Kakva zabavna lizalica. I ne zaboravljam na štapić. Eto, sad nam je sve spremno. Hvala, drugari. To je to, prijatno. Šta je ovo? Izgleda jako zanimljivo. Što? Sve se prosulo. Pa dobro, probala sam, nije loše. A šta imam ovdje? Šta? Ne, to neću jesti. Hoćeš? U redu, shvatila sam. Sad ću da probam. Kako je to kiselo i odvratno, fuj. Ne sviđa mi se. Kakve slatke princeze. I tako lepa haljina. Probat ću. Da. Prelepo. To je pobjeda. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. Ma neka ga. Tome, kako si mi dosadio. Hej, prestanite s tučom. Tako je bolje. Gledajte, hoću čokoladu. Tačno, znam šta da radim. Dakle,
Sad ću preliti ovaj prelep kalup najukusnijom čokoladom. O, da, imat ću roze čokoladu. O, samo pogledajte kako je to lepo, ali to nije sve. Gledajte, unutra dodajem šećernu vunu. O, da, divno. I preko ponovo sipam sloj roze čokolade. A zatim treba sve razmazati. Eto. Ubacujem sve u mini frižider. Čekajte, zašto ne staje? A, znam. Treba prevrnuti. Da, sada može da uđe. Ekstra. Ostalo je malo sačekati. A? Šta se dešava? Kako volim da igram loptom. Što? Drži svoju loptu dalje od mene. Moja lopta. O, imam ideju. Treba će mi moja loptica. Dakle, stavit ću unutra levak i sipati čokoladni sirup. A? Je li to neka šala? Gotovo. Sad je moja lopta puna čokolade. Savršeno. A sada idem. Koliko je ovdje hladno. Čini se da je gotovo. Ostalo je skinuti loptu. Da, tako je. Samo pogledajte. Napravio sam čokoladnu loptu. Što? Ovo je loše. Gledaj ovamo. Otvaram. I eto. Moja čokolada se stvrdnula. Može se vaditi. Wow, ovo je prava lepota. Jesi vidio tome? A? Ne, ovo je bolje. Ne, kod mene je bolje. Ma to je nemoguće. Gledaj. Što? Dakle, deco, ja ću sipati u čokoladnu posudu najukusnije bombone. O da, imam još bombona. Gledajte koliko svega imam. Sipat ću sve do kraja. Da, to će biti neverovatno ukusno. Verujte mi, u ovom krugu pobjeda će sigurno biti moja. A sada sve dobro mešam. I obavezno treba dodati i prelep med. Kakav miris. Sad ću da ga sipam na svoje jelo. Da. A sada zatvaram moju šapicu i to je to. Bellissimo. Prijatno. Prijatno. Kakva je ovo lopta? Liči na čokoladu. Probat ću. Ne mogu da zagrizem. Opa, a ovo je nešto zanimljivo. Kakva lepa boja. A šta je unutra? Oho, neki fil. Probat ću. Da, to je mnogo ukusno. Sviđa mi se. Opa, i to je nešto lepo. Hoću da probam. O, da, ekstra. Oho, koliko slatkiša ima unutra, nevjerovatno. Moram probati. Ovo je pobjeda 100%. Da, ja sam najbolji. Skloni se odavde. Da, tako mu i treba.